Evo, nalazimo se na koliko metara? Na 10.000. Na 10.000 i 11.000 metara, 987. Kako, evo pogled jedan kroz prozor, ako mognemo išto da ulovimo dole. A ako mogne se da ulovi. Oblaci, možda dio krila da vidimo. Znači, letimo za Singapur, gospodine Behadžić. Da. Miran je let. Popili smo do sad pola flaše viskija. Evo, jelo je se ovdje. Evo, samo da pokažem ovaj avion. Nema puno putnika, 700 putnika je ovdje. Kako to predivno izgleda. Za 6-7 sati smo u... Koliko smo u Singapuru još? Za 6 sati smo u Singapuru. Tu ćemo, jel tako, kaficu. Ja gledam neke porno filmove, pogledajte ovdje. A nisu, ovo sam nam bulovi, šalim se malo. I tu ćemo kaficu i onda u komadu koliko? 12 sati. 12 sati. Evo, ovo je prvo javljanje bilo za dermenske ublehe i ostalo radnje. Toliko.